16 sati i 17 minuta. U nastavku ćemo pričati o jednom lepom i slatkom, ali pre svega humanitarnom dešavanju koje je bilo proteklog vikenda, tačnije u nedelju, održana 12. Međunarodna humanitarna tortijada i slavski kolač. Moja gošća koja dolazi iz prehrambeno-tehničke škole, inače nastavnica stručnih predmeta, Nevenka Nikolić, je naravno zajedno sa svojim učenicima, ili da kažem učenici, pod vašim mentorstvom su i ove godine osvojili prvo mesto. Ovako izgleda diploma. Ja vama želim dobar dan i dobrodošli. Pa, čini se da konkurencija, bez obzira što je jaka, zna se nekako ko pravi najbolje slavski kolače. Naše kolege nisu ni malo iznenađene našim uspehom, zato što na svim takmičenjima gde učestvujemo već dugi niz godina mi osvajamo prvo mesto. To samo pokazuje koliko su naša deca uspešna i koliko znaju iz svoje oblasti. Mi smo prehrambeno-hemijska škola u Nišu, u centru grada, i školujemo iz oblasti prehrambene tehnologije, pekare, mesare i prehrambene tehničare. Pekari na svim takmičenjima, znači i u Aleksincu, to su pekarski dani, i u Pirotu, dani hleba i sira. Pre nekoliko dana tortijada i takmičenje za slavski kolač, a idemo već i na sledeće takmičenje od sledećeg meseca, naši učenici osvajaju prva mesta. Znači, mi smo i doneli neke eksponate i pokazali šta radimo. Znači, sa tim eksponatima mi smo osvojili prva mesta i u Aleksincu i u Pirotu, a naš slavski kolač videli ste i sami, učenici su ga radili u kabinetu škole i bio je lepo, osvojio prvo mesto, naša škola osvojila pehar, zlatnu plahetu, a naši učenici, Jovanović Mihajlo, ja se izvinjavam, moram da spomenem decu, jer su oni zaslužni za tu nagradu. Jovanović Mihajlo iz trećeg razreda i Marković Milijana iz drugog razreda. Uradili su taj prelepi slavski kolač, dobili zlatnu medalju i osvojili prvo mesto. Hajde ovako, jeste da je sam početak razgovora, ali da nekako kao uvertira u čitavu našu priču koja tek sledi, bude reportaža u stvari sa ovog takmičenja. Tu su bili naravno i amateri, profesionalci u izradi torti i takođe profesionalci i amateri kada reču... I škole. Kada reču, u istoj kategoriji, da, svi zajedno. Izrada slavskih kolača. Bilo je više od 45 učesnika. Torta koja je pobedila je ona čija je autorka Mirjana Živković, a reč je o torti koja je teška skoro 30 kg, 1,70 m, čini mi se, ne, 80 sa 1,60 m, ako se ne varam, kosovski boj prikazan na jednoj torti. Pa hajde da pogledamo kako je bilo u nedelju. Pobednička torta u kategoriji amatera poslastičara, dimenzija 140 puta 70 cm, teška je 30 kg i prikazuje kosovski boj na kojoj su figure kneza Lazara i srpskih vojskovođa, kao i ubistvo Murata. Mirjana Živković, autorka ovog svojevrsnog umetničkog dela, kaže da je ovom tortom htela da pokaže srpsku istoriju. Ovako, na ideju smo došli, pre svega moram da kažem, da napomenem, da je moj suprug tvorac, on daje ideje, kažem, kreativac ovde, a ja sam ta koja realizuje. Došli smo na ideju da bi bilo lepo da deci malo prezentujemo našu srpsku istoriju, a kako drugačije nego kroz tortu, to je neki, da kažem, lep i originalan način da se tako prezentuje. Po meni nekako u našoj istoriji najbitniji događaj ostavlja kosovski boj. Pokušali smo da prezentujemo ono od početka, kad je Kneževa večera, kad se Miloš Obilić zaklinje da će ubiti Murata, pa onda taj moment kad on njega ubija, da kažem, moment kad Vuk Branković napušta. Sve ono najbitnije detalje smo pokušali da smestimo na tortu. Torta je ogromna po meni, jedva su je doneli, trojica su je nosili, teška je. Podloga je 1,5 m x 80 m, merila je nisam, po nekom moje proračuni, bez figura i bez svega, kad sam sve sračunila, bile 25 kg. Sa fondanom i figurama premašali smo 30 kg sigurno torte, ali nije mi žao jer smo uspeli da prezentujemo to što smo želeli. Šta je bitno to još da kažemo kada reč o sastojcima, šta se koriste, kako se pravi ovakva torta? Pa, čokoladna je torta pre svega. Nekako ja uvijek svake godine biram čokoladnu bez oraha, lešnika, jer
poslednje vreme ima dosta dece alergičnih na orašaste plodove i onda to uglavnom izbjegavam. Da bi mogla svako dete da ima dosta čokolade, najviše čokolade. U ovu tortu sam stavila 5 kg konkretno čokolade, kažem da ne priterujem bez priterivanja. Čokoladni korice natopljeni čokoladnim mlekom. Tu je, na primjer, za dekoraciju iskorišćen biskvit koji je obojen u zeleno i koji veoma verodostojno izgleda kao trava. Zatim čokoladna korica koja izgleda kao zemlja. Isto, da kažem, sve jestivo. Ništa nema nejestivo. Jedino što možda, kažem, to su ovi štapići za ražnjiće, ali to se koristi u ishrani, naravno, mora zbog figura da bi mogli da stoje, da se to održi. Marija Krajin-Spasić napravila je lonac tortu sa najrazličitijim povrćem od fondana u obliku šargarepe, brokolija, luk. Pa ta torta se prvo pravi puno ljubavi. Znači ona je cela čokoladna. Htela sam da bude baš veličine kao lonca, presučen je fondanom, da bude sa tim tufnama, da podseća na one naše bake. Kada je reč o takmičenju u kategoriji slavskih kolača, i ove godine prvo mesto osvojili su učenici prehrambeno-hemijske škole iz Niša. Dakle, vi ste i ove godine na ovom festivalu, šta ste spremili? Svake godine učestvujemo sa velikim zadovoljstvom, za nas je ovo velika čast i radost. Učestvujemo sa izradom slavskih kolača, mi školujemo pekare, a u prehrambeno-hemijskoj školi osim pekara školujemo i prehrambene tehničare i mesare. Međutim, pekari ne odustaju od takmičenja i svuda gde možemo mi dolazimo i učestvujemo. Da ova manifestacija dobije prefiks međunarodna, doprineli su članovi Udruženja Makedonaca u Nišu Vardar. Upravo tako, Udruženje Makedonaca Vardar iz Niša bavi se očuvanjem tradicije i običaja makedonskog naroda koji žive ovdje u Srbiji. Jedna od oblasti delovanja jeste i obeležavanje značajnih datuma, a i humanitarno se angažujemo. A pošto je ova manifestacija humanitarna, međunarodna manifestacija, mi tradicionalno po 10. put smo se i u ovu manifestaciju uključili. Za ovu priliku članice Udruženja su pripremili i tortu, pripremili su i slavski kolač i pripremili su razne sitne kolače. Sve ovo što je pripremljeno je u kategoriji amatera jer mi nismo profesionalci, ali želimo da damo doprinos pošto ovoj manifestaciji, pošto svi ovi proizvodi po završetku manifestacije doniraju se ustanovama Mara, škola Carica Jelena, škola Bubanj i mislim kuća, sigurnosna kuća. Tako da, znači, od sve srca članice se odazvale i nastavit ćemo i dalje da se odazivamo ovakvim lepim manifestacijama. A ovo je prilika između sebe da se upoznamo i da razmenimo raznorazne iskustva, vidimo nove recepte, ukrademo neki recept, damo naš recept i tako. Evo sad smo dosta tih recepta pokupili. Organizatori takmičenja su Unija zanatlija i preduzetnika regiona Južna Srbija uz podršku gradske opštine Crveni krst. Ovo je zvanična 12. međunarodna tortijada, humanitarna tortijada i slavski kolač. Kao što vidite, danas imamo preko 45 učesnika. Tu su torte koje su isto na takmičenju profesionalci i amateri. Te torte nakon završenog ovog festivala, da kažem, izložbe, podelit ćemo deci sa posebnim potrebama. Daćemo isto tako školi Carica Jelena, specijalna škola Bubanj i ustanova Mara. Tako da je, zato se i zove humanitarna. A što se tiče slavskih kolača, mi kolače dostavljamo crkvi. Pa evo vidite, tu imamo iz Makedonije, pa došli su. Onda isto tako imamo iz cele Srbije, imamo Vranje, Leskovac, Jagodina, Paraćin, Zaječar, što sam ja veoma zadovoljan. U početku kad smo krenuli, bilo je preko njih stotinak. Danas je već taj broj smanjen, ali pitajte me zašto, odmah ću da vam kažem. Mnogi od njih su otvorili svoje sopstvene radnje i danas zapošljavaju isto tako ljude. Znači, ipak smo uspeli nešto, naša Unija zanatlija i preduzetnika, da doprinese tome. Gradska opština Crveni krst već tradicionalno svake godine pomaže od skromnim novčanim sredstvima ovu manifestaciju i drago mi je da i želela bi da i u buduće bude to tako.
Slatkiši sa humanitarne tortijade namenjeni su deci iz ustanove Mara, specijalne škole Carica Jelena, Doma za decu i mlade Duško Radović, Centra za porodični smeštaj i sigurne kuće, dok će slavski kolači biti uručeni. Ovo je jedan od pobedničkih slavskih kolača. Videli smo kako je bilo na ovogodišnjoj tortijadi. Moja gošća Nevenka Nikolić iz Prehrambeno-hemijske škole, nastavnica stručnih predmeta. Nastavljamo sa pričom. Evo, videli ste čitavu priču o ovoj tortijadi. Mi nismo bili kada su uručivane nagrade. Pehar je tu, tu je medalja. Kakvo je raspoloženje kod učenika kada se osvaja nagrada? Najveća radost dece. I moje lično zadovoljstvo je kada oni osvoje neku od nagrada i to je njihova satisfakcija za sve ono što oni rade i trud koji ulože. Mi se nalazimo u centru grada i za svakog učenika mi imamo individualnu nastavu gde osmišljamo zajedno sa decom njihov plan i program, procenjujemo njihove sposobnosti i usmeravamo za dalje školovanje ili za dalje rad. Naša škola ima ugovore sa renomiranim kompanijama. Naši đaci imaju stipendije od prve godine, tako da deca ne samo što se zapošljavaju posle srednje škole, nego mogu i da ostvare svoj biznis. Mogu da ostvare mnogi naši učenici, kao što ste videli, da otvaraju i poslastičare i pekare, zato što mi u školi školujemo pekare, ali imamo i predmete poslastičarstvo i pekarstvo. Škola ima kabinete, učionice gde učenici rade, bave se van nastavnim aktivnostima, imaju ekskurzije, seminare, posećuju pozorišne predstave, bave se takmičenjima i mnogim drugim van nastavnim aktivnostima. Dovoljno je samo da kažemo da imamo 13 sekcija, da ih ne nabrajam, ali učenici pronađu sebe i bave se onim što njih interesuje. Nisam napomenula da osim prehrambene struke, mi se zovemo prehrambeno-hemijska škola, imamo i hemijsku struku gde školujemo tehničare, čije obrazovanje traje 4 godine. To su tehničar za industrijsku farmaceutsku tehnologiju, tehničar za zaštitu životne sredine i hemijski laborant. Koliko su sva ta zanimanja, eto, dakle, mesari, pekari, poslastičari, pa onda hemijski tehničari, šta je od toga najtraženije? Mi poslastičare ne školujemo, ugostiteljska škola školuje poslastičare. Mi školujemo, znači, prehrambene tehničare, pekare, mesare i operatera u prehrani. Deci je sve interesantno. Znači, deca pronađu sebe. Mi kao škola obilazimo osnovne škole i posmatramo interesovanje dece. Znači, i podjednako je veliko interesovanje i za prehrambenog tehničara, i za pekara, i za mesara. Od sledeće godine, od septembra, nadam se, upisujemo operatera. Ja se nadam da su deca, bez obzira što su mlada, uz pomoć roditelja, pronašla sebe u tom zanimanju. Oni kad upišu školu, znači pod uticajem možda svojih nastavnika i roditelja, upisuju ta zanimanja u skladu sa svojim ocenama. Ali kasnije u toku školovanja baš se vidi ljubav prema tom poslu, naročito kad osvoje neku od nagrada i kasnije kad ih posetim u svojoj privatnoj pekari, to je velika radost. Ajde da prokomentarišemo. Slavski kolač je negde kategorija u kojoj su se deca takmičila, vaši đaci ove godine. Ovo je vaš, da kažem, štand i tu sad nekoliko vrsta izrade slavskih kolača. Jeste. Ovo je naš pobednik iz Aleksinca, učenik Isto Jovanović Mihajlo, radio je rad gde se vidi postolje i slavski kolač. Tu je, ovo je rad koji je osvojio nagradu u Pirotu. To je drugi način izrade rada. Znači, slavski kolač može da se pravi tako što se prvo ispeče osnova slavskog kolača, a naknadno se lepe ukrasi. Ovde vidite jedan slavski kolač gde se peko zajedno sa ukrasima. Znači, imamo više načina izrade slavskog kolača, a što se tiče ukrasa, mogu samo da pomenem, mada to svi znaju. Znači, tu su obavezan krst, pečati, sve ima svoju simboliku, da li je to klas, da li je grozd, da li je knjiga, da li su pilići koji donose radost. Znači, svaki od ukrasa ima svoje značenje.
Da, evo, to jako lepo izgleda, ali ovo nije bilo jedino takmičenje. Pomenuli ste da negde Aleksinac, Pirot... Mi svakog meseca imamo takmičenje. Mm-hmm. Znači, septembra meseca bili smo u Beogradu, to sam malo pre zaboravila da kažem. Naša deca su se prošle godine takmičila u izradi pogačica sa čvarcima. To je bilo jedno jedinstveno takmičenje. Francuska je organizovala to i deca su osvojile zlatne medalje. Dva učenika trećeg razreda, oni su bili drugi razred kad su učestvovali na takmičenju, a septembra meseca kad su bili treći razred, pozvani su na dodelu nagrada u Zemunu, u sali opere Magdalenium i tamo su dobili prelepa jedna manifestacija, zlatne medalje. Ja mislim da smo se mi više kući radovali nego oni kad su dobili te nagrade. To je septembra. Oktobra meseca je Aleksinac, pekarski dani, 12. manifestacija, svake godine učestvujemo i divno sarađujemo sa tom školom u Aleksincu, gde na nivou, to je međunarodno takmičenje, dolaze ljudi iz Slovenije, iz Bugarske i znači, redovno da se ne hvalim, ali osvajamo prva mesta i ove godine. Mi smo u kategoriji srednjih škola, naša učenica Stanković Vladana, osoba koja nije pekar, ona je iz hemijske struke, ali biotehnolog, član pekarske sekcije sa velikom ljubavlju prema radu slavskog kolača, ona je osvojila prvo mesto u kategoriji srednjih škola. A naš učenik Jovanović Mihajlo sa onim slavskim kolačom sa postoljem što ste videli, osvojio je prvo mesto i nagradu sponzora na nivou celog takmičenja. To je nagrada u takmičenju u Aleksincu, u Pirotu, novembra meseca, znači redovno svakog meseca su takmičenja. Učenici Stojković Nikola je radio slavski kolač na licu mesta pred komisijom. Znači, od početka do kraja zamesio testo, napravio ukrase, osvojio nagradu i mi smo učestvovali u kategoriji izložbenog takmičenja gde smo isto osvojili nagradu u Pirotu. Spremamo se. Naša škola maja meseca organizuje takmičenje u Nišu, znači mladi pekar, i dolaze iz sve srednje škole, kao i iz drugih zemalja, srednje škole iz drugih zemalja kao što su Bugarska, Rumunija, bili su i prošle godine. To je jedno prelepo međunarodno takmičenje i nadamo se ove godine mnogobrojnim gostima. Dakle, u vašoj školi se uči kako da se napravi odličan niški burek? Kako da ne. To je jedna specifičnost našeg zanimanja. Zašto učenici najviše vole? Ne samo zato što se najviše zarađuje, jer to je i najteži posao u pekarstvu, napraviti dobar burek. Mi danas izvozimo burek za inostranstvo. Znači, mi nemamo toliko pekara koliko se traže. Na birou pekara nema. Mnogo nam dece, nažalost, ide za inostranstvo, naročito za Sloveniju. A svi pekari koji završe srednju školu odmah nalaze posao. Tako da nam je to i deficitarno zanimanje, pa neka bude ovo i apel Ministarstvu prosvete da malo više pekara upisujemo. A koliko se inače prima pekara? Samo 15, znači 15 pekara, 15 mesara, pa smo mi, nadam se, znači za sledeću godinu upisat ćemo više, znači tražili smo od Ministarstva, pa ćemo valjda i da dobijemo. A interesovanje je veliko? Veliko. Znači kada bude upis u našu školu, preko broja se prijave deca za pekare. Ali mi ne možemo, ograničeni smo brojem i možemo samo 15 pekara da upišemo. I šta kažu deca, koji je njihov najveći motiv? Motiv im je... Da li ima u stvari više dečaka ili devojčica? Kako to se... Nema pravila. I dečaka i devojčica jednako vole ljubav prema pekarstvu. Ja mislim da to kreće od malih nogu. Da je to ljubav iz kuće. I mnogu decu sam i pitala kako to da si upisao pekarstvo. Dolaze deca sa svim peticama. Imam učenika sada u trećoj godini, roditelji su privatnici, ekonomski situirani, dete ne mora da završi za pekara, može da sa svim peticama, može bilo koju srednju školu da završi. On kaže da je od malih nogu sa babom radio slavski kolač i to ga i motivisalo. Oni rade pecivo, oni kad dođu u srednju školu, oni već znaju nešto da rade. I onda sa tim nekim predznanjem, da kažem, i sa ljubavlju iz kuće, naravno, i gledaju učenici osnovne škole, su gledali naša takmičenja i naše nagrade i njima to mnogo znači. Deca iz Aleksinca dolaze i upisuju se u Nišku srednju školu. I na pitanje kako si ti došao iz Aleksinca kad ti je tamo matična srednja škola, a on kaže ja sam video koje nagrade vi dobijate u Nišu i zato sam došao u Niš. I plaćaju stan i školuju se u Nišu. Šta se inače sve uči kroz školu za pekare?
Uči se proizvodnja i od prve godine, znači mi krećemo sa sirovinama u pekarstvu. Znači, upoznajemo decu sa osnovnim sirovinama, s njihovim kvalitetom, skladištenjem, načinom pripreme. U drugoj godini učimo proizvodnju hleba, osnovne vrste hleba, specijalne, mešane vrste hleba. I treći razred, proizvodnju peciva, kolača i testenina, kada oni posle i polažu završni ispit iz tih predmeta osnovnih. Inače, pored tih stručnih predmeta i praktične nastave iz svih ovih predmeta koje sam nabrojala, imaju i mnoge druge predmete kao što su mikrobiologija, aparati, operacije u merenju i tako dalje, osim i osnovnih predmeta kao što su srpski, matematika, istorija i tako. Tako da imaju dosta tih stručnih predmeta i dosta prakse i nastave u bloku u privatnim pekarama, znači u tim renomiranim kompanijama koje mogu dosta toga da im pokažu. I sad, koliko se kasnije škola, dakle, da kažemo, teorija možda razlikuje od prakse kada oni završe školu? Ipak se ne postaje pekar nakon tri godine. Znači, ja radim dugo godina i dosta puta sam govorila o tome da takmičenje školsko i takmičenje na nivou privatnih nekih kompanija se razlikuje. Jedno je teorija, drugo je praksa. Naši udžbenici su stariji i mi moramo da se prilagođavamo novim uslovima. Tako da mi, nastavnici u našoj školi, pratimo najnovija dešavanja u svetu što se tiče svih oblasti, ne samo pekarstva, i sa interneta, tako i deca skidaju najnovija saznanja sa interneta i dešava se da oni prevaziđu znanje iz ovih knjiga koje mi imamo. I onda postavljaju pitanja, videli su na internetu i njima to mora da se objasni. Tako da mi mora da pratimo sve što se dešava u svetu jer njima je sve sada dostupno. Da, kada ste već pomenuli internet, nekako čini mi se posljednjih godina, sada ne znam kada je tačno krenula ta euforija Jamie Oliver, 24 sata kuhinje i tako dalje, ali koliko u stvari ta popularizacija na taj način je doprinela da se poveća broj zainteresovanih za ove smerove? Jeste. Znači, sve to što se dešava i što deca mogu da vide, naročito da mogu da se sutra bave sa tim i da žive od toga, njih zainteresuje i dovodi do toga da oni aktivno učestvuju u nastavnom procesu i praksi, znači pitaju, rade zajedno sa radnicima, interesuju sve inovacije, tako da smo mi spremni sve što je njima potrebno da im pokažemo, da ih uputimo na dalje školovanje i da ih uputimo na dalje rad i svoj biznis ako žele. Da. Kada je reč o prijemnim ispitima, evo to polako nam se bliže, evo već smo zagazili u mart mesec, kakva je tu situacija, da li je tu, polaže se mala matura, ista je? Promenjeno je, mislite upis u srednju školu? Da, mislim konkretno za vašu školu. Da, polažu se znači predmeti, deca se spremaju za upis u srednju školu i kao i svake godine polagalo se u osnovnim školama gde su profesori srednjih škola dežurali na tim prijemnim ispitima i onda se u odnosu na zbir tih bodova deca upisuju u srednju školu. Dakle, to je isto i za trogodišnje škole i četvorogodišnje i kada je reč o ovim stručnim školama. Kakvi su negde planovi za što se tiče same škole? Rekli ste da se nadate da će negde veći broj upisanih biti. Ja se nadam. Mi smo planirali sledeće godine, znači operatera u prehrani da upišemo i nadam se da ćemo sledeće godine upisati i da ćemo upisati veći broj i pekara i mesara zbog velikog interesovanja dece. Cilj je naš da naša deca rade, a na birovu ih nema. Znači, pekare traže. Znači, to je potreba tržišta. Tako je. Nas pekare privatne non-stop zovu telefonom da im damo pekare. Naši pekari su po pekarama zaposleni i mi imamo mnogo malo dece koje završe, tako da je potreban veći broj što se tiče upisa i za pekare, i za mesara, i za prehrambenog tehničara. Hvala vam puno. Najavili ste maja meseca nas čeka, odnosno sve vas u školi i naravno đake sa strane, takmičenje. Imamo školsku manifestaciju i bit će mi drago da dođete i da vidite šta mi to radimo u školi zajedno sa svim učenicima Srbije i učenicima iz drugih zemalja. Hvala najljepše na ovom i vam gostovanju. Bila je ovo profesorka Nevenka Nikolić iz Prehrambeno-hemijske škole, a mi nastavljamo dalje.